Sa glavne autobuske stanice prvi jutarnji autobusi puni putnika krenuli su ka Beogradu i Vranju. Tokom dana najveće interesovanje putnika bilo je za autobuski prevoz ka Beogradu, Novom Sadu, Zlatiboru i Koponiku. Zbog toga su pojedine linije pojačene, kažu u preduzeću Autoprevoz Janjušević. Najveća interesovanje vlada za prava Zlatibora, Koponika i Beograda, a saobraćeno preduzeće Janjušević ima dovoljan broj autobusa. Danas smo uključili 3 autobusa za Zlatibor u 8.45 i jedan varendi autobus za Koponik u 10 sati. Što se tiče putnika, naših sugrađana, apelovao bih da na vreme za sve pravce obezbede karte na šalterima autobuske stanice. 1. januara red vožnje na glavnoj autobuskoj stanici biće redukovan. Prvi autobus za Beograd u 9.30 1. januara, redukovani su polasci ka Kruševcu, Jagodini, znači otprilike od 1. januara kreću polasci od 9 časova ka svim pravcima. U preduzeću Autoprevoz Janjušević kažu da su prvog dana nove godine obezbeđena 4 polaska za Beograd od 6 časova, 9.30, 13 časova i 16 časova i 15 minuta. Ka Vranju polazi jutarnji autobus od 5.45, zatim polazak Priboj Zlatibor je u 8.45, za Jagodinu u 11 časova i 15 časova, za Despotovac u 15 časova i 20 minuta, a za Priboj u 15 časova. Poslednji polazak sa stanice prvog dana nove godine je u 19 časova za Kraljevo. Sva obaveštenja o redu vožnje dostupna su putnicima na telefone 354 659 ili 354 660.